Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona na KTV televizija. Na moje veliko zadovoljstvo, moj večerašnji sagovornik jeste istoričar Čedomir Antić. Gospodine Antiću, premijerno, ako se ne varamo, emisije Bez pardona. Hvala vam na dolasku, izvanom vremenu i dobrodošli. Hvala vam na pozivu, bolje vas našao, dobroveče. E sad, pošto će ovo izdanje biti poslednje martovsko izdanje u ovoj godini, ja bih voleo da se i vi poslednji jeli gost s kojim ću samim tim pričati o ovom fenomenu možda Marta i možda, kako bi se reklo, o martovskim idama. Evo i moj prethodni gost Saša Janković, s njim sam takođe počeo tako razgovor i sa Zoranom Živkovićem prošle nedelje. Mnogo je gostu je tu bilo s kojima sam otvorio tu temu tog fenomena Marta i njegove simbolike u srpskoj istoriji za koju ste vi jeli stručni i mnogo više možete reći od svih njih. Dakle, počeš od vojnog puča koji se evo juče obeležavao 27. marta, NATO agresije, prethodno studentski protesta 1991. Pogroma Srba na Kosovu i Metohiji, pa evo i do prethodne godine Kosova, ubistvo Zorana Đinđića, ja se izvinjavam, pogroma Srba, zatim i evo Ohridskog sporazuma, odnosno aneksa. Smrti Slobodana Miloševića. Smrti Slobodana Miloševića. Toliko je stvari da je zaista moguće možda reći da je svaka slučajna slučajna. I zato bih voleo da čujem vaš osvrt kao uvod u ovaj razgovor na sve to. Šta vi smatrate ti, evo da izvojimo neki od tih događaja koji su onako najznatnije opredelili kasnije istoriju Srbije i njenih građana? Bez svake sumnje, to je fenomen 20. i 21. veka. Dakle, u ranijim vekovima mart je bio koban koliko i drugi meseci. Čak pomenuo sam svojevremeno da bi, recimo, sa pogledom iz 1910. ili 1911. godine, kraj maja po starom kalendaru, odnosno već sredina juna po novom, bila tako koben, zato što su praktično na isti dan po starom kalendaru, po novom kalendaru se razlikuje za jedan dan, se dogodila ubistva kneza Mihajla i kralja Aleksandra Obrenovića, dakle, 1868. 29. maja, odnosno 10. juna po novom kalendaru, a drugi 1903. opet 29. maja, odnosno 11. juna. Tako da stvari se menjaju. Svakako, dva najznačajnija događaja koja su se dogodila u martu su 27. mart i ja bih rekao taj atentat na Zorana Đinđića. Čini mi se, ovako iz moje skromne, iz mog skromnog iskustva i nevelikog sećanja, da je aktuelno to pitanje postalo posle smrti Slobodana Miloševića. Zato što se dogodilo da u roku od 3 godine, dan za danom u martu, se dogode te dve smrti koje tadašnji predsednik Boris Tadić kasnije nazvao prilikom onog neuspešnog pomirenja sa SPS-om i kratkotrajnog dva bola. Iako nema mnogo tu sličnosti, jeli? Još uvek verujemo da je Slobodan Milošević umro, a i da je ubijen, nije ga ubio neko iz Srbije, mada ga je predao u Hag. Ovako izgleda iz te perspektive. Ja sam čak 2007. učestvovao u jednom tematu, u jednom od naših nedeljnika, tim povodom, da je zaista Mart Koban, da dodamo i pismo Informbiroa, jeli, i taj početak rasveta koji će se završiti namerno temperanim pismom na 28. jun 1948. godine, jeli, Vidovdan, gde su se poigrali malo sa srpskom nacionalnom obrazivljom i nekadašnjom, jeli, jugoslovenskom, onom integralnom, tvorci sovjetske politike. I mi dobijamo zaista tako jedan mesec koji je ispunjen prkosom, ispunjen hrabrošću, ispunjen tragedijom i ispunjen zlom kobi. Mart mesec je prvi mesec ili proleća, posljednji mesec zime. Logično je da on bude opterećeniji događajima nego raniji prilično usnuli meseci, opterećeni zimom, praznicima i tako dalje. Eto, sticaj okolnosti je hteo da taj mesec koji je opet u starovekovnoj istoriji bio važan, čak je Brut kovao novac tokom Gredanskog rata, na kome je pisalo Martovske ide i njegov sin. Takođe je to činio. Ja bih rekao da bez obzira što su neki od tih datuma na ponos ovom narodu, dakle i 27. mart, koji naravno ima izuzetno kobne posledice i svako normalan bi malo to promenio sa ovim znanjem šta se posle događalo, i taj, jeli, mart 1948. godine i 9. mart 1991. kao jedan ipak autentično demokratski pokret koji je daleko prevazišao Vuka Draškovića, koji nije znao da ga baštini, i daleko prevazišao i opoziciju i tadašnju i uopšte srpsku opoziciju. Sa druge strane, te smrti su
strašne, one su na neki način otvorile vreme kada je srpski narod sve jedinstveniji. Mi danas imamo praktično konsenzus u ključnih pitanja. Taj konsenzus velike sile ne daju. One su u eliti stvorile jedan tako ketman u kome ljudi jedno misle, a drugo govore, a treće sasvim rade. I mi danas imamo neobičnu situaciju da oko ključnih nacionalnih pitanja mi imamo 80% konsenzusa u narodu, to je praktično konsenzus, dakle sporazum od 80%, a gotovo sličan procenat poslanika u parlamentu bi glasalo za sve što traži Christopher Hill. Tako da to je neobično, ali takva su vremena. Da, evo, apropo ovoga što ste poslednje izjavili, mi smo ovde radili izbornu noć, uživo, u ogledalo ovog studija i smenjivali su se tu i gosti, tako da je na kraju su mene ubacili u studiju kao da ja nešto smatram i kažem, iako sam tad bio, kao i što sam sad, na početcima neke svoje samouke novinarske karijere i kad su me pitali kao šta, kako su moji prvi utisci izbora, to je bilo, ne znam, par sati nakon objavljivanja, ja sam rekao i to je i do danas ostao moj prvi utisak, da se nadovežem na ovo što ste vi rekli, da je apsolutni pobednik tih izbora parlamentarnih 17. decembra bio Christopher Hill i obrazložio sam upravo ovim što ste rekli i što malo čini mi se ko danas primećuje da taj jedan paradoks otvoreni, možda nikad veći paradoks, bar od kako je Aleksandar Vučić i njegov režim na vlasti, da mi imamo s jedne strane 80% kao što ste rekli naroda koji ima taj otvoren konsenzus, s druge strane 80% poslanika koji će isti izneveriti. Ali ajde, već kad se napravili i sami uvertiru, vi kažete na kraju krajeva da se u politici, ako se ne bojite stalno politikom, ona bavi vama, jeli, ako vi ne pravite dnevni red, vi ste na dnevnom redu. Ko je danas na dnevnom redu na srpskoj političkoj sceni i kako uopšte taj dnevni red izgleda ako ga ima? Mnogo se govori o stabilokratiji. I taj termin koji je nevešto izmislio jedan luksemburški istoričar koji živi u Austriji je naravno pogrešno upotrebljen. Mi smo, dakle, već ne 30, 40 godina u fokusu velikih sila. Stvorili su naši preci tokom 150 godina velike, gigantske borbe, ogromnih biblijske žrtava, veliku državu, ujedinili srpstvo, ponudili slobodu drugim narodima, međuslovenskim, ali i neslovenskim, Albancima recimo, koji se mnogo žale, a nemaju razloga. Dakle, treba pre da se žale svojim elitama koje su bile spremne za jedan fašistički, rasistički cilj da žrtvuju mlade generacije i budućnost svoje zemlje. Nakon toga, bez rata, u vreme relativnog mira, nama je namotnuto da se vratimo u vreme teških dana osmanskog ropstva. Ruska elita je prihvatila iz određenih razloga da se vrati u vreme pre Petra Velikog. Mi smo demokratska zemlja. Mi nemamo takve tradicije koje imaju Rusi. I kod nas je to moglo samo drugačije da se desi. Uprkos tome smo bili pod nevjerojatnim pritiskom. Među 20 država u istoriji koje su sankcionisane, mi smo bili među 3 najgore sankcionisane. Mi smo jedan od retkih naroda koji ima narod i ne jedan, nego 3 dvojnika. Sve velike sile, uključujući i Rusiju, su tokom 10 godina bile protiv nas. Sve muslimanske zemlje, uključujući i otpadnike, kakav je bio Iran, su bile protiv nas. I mi smo opstali. Mi smo se održali, sačuvali smo ustanove, sačuvali smo kontinuitet. Kakav je daje? Kad govore o stabilokratiji, oni lažu. Dakle, ta stabilokratija koja je uspostavljena posle 2010. kod nas, u nekim susednim državama malo kasnije, u stvari za cilj ima da se održi država koja je sad deo i sistema uključivanja u Evropsku uniju i MMF-a i Svetske trgovinske organizacije, koja je dužna jako, a da joj budu nametnuta razna poniženja. Dakle, ovo nije stabilnost odnosno na narod. Pa zna čak i neko takav ignorant kao što je Florian Biber, zna da ovde nema crkve koja će baciti fatvu ili anatemu i onda će izaći 20 miliona ljudi ogorčenih dnevnih koji će da udare na armiju. Nema ovde crne ruke. Odavno su ti ljudi streljani i sahranjeni negde oko Soluna, a i tad nisu bili tako opasni kao što ih predstavljaju. Ovde stabilokratija u stvari treba da zaštiti temelje države od stranih protektora koji ne mogu da nametnu američku vlast nigde više. Sve manje je ta vlast u svetu. Ali mogu ovde. I to je suština. Ja moram da kažem da mi se čini da naše elite nisu svesne, niti su bile, niti su sada,
u kakvoj smo mi situaciji i kakva nam opasnost preti. Ja bih rekao da ljudi, posebno koji su oko Aleksandra Vučića, ali bi se to bilo sa Miloševićem, u manjoj meri sa demokratskim vlastima, su toliko zadivljeni položajem u koji su došli. Tom ogromnom moći do koje su stigli, tim milijardama koje su stekli, neću da kažem, nikako ni da ocenim, da oni smatraju kao i ta ruska srednja birokratija koja se domogla najviše vlasti, dakle ona je sovjetska bila srednja, onda je postala najviša posle 90. godine, kao što i oni su tek kada je zapretila opasnost da potpuno se raspadne Rusija, a povećala se cena nafte, sredile se stvari, tek su tada počeli da pružaju otpor. Pitanje je kako mi možemo da pružimo otpor. Ali ja bih rekao da nekoliko stvari moraju da se znaju. Prvo, nacija koja je ovako ugrožena mora da radi na jedinstvu. Ovde vlast od Miloševića preko Tadića do Vučića razbije jedinstvo naroda. Drugo, ako ne možete da zaštitite Kosovo, morate zaštititi srpski narod tamo. Štitite ga tako što stvarate ustanove. Ne možete krimose koji imaju milione, stotine miliona, da njih pretvarate u vođe Srba s Kosova. Pogledajte kakvu su elitu gradili srpski kraljevi u vansrpskim zemljama. I kako su u najtežim trenucima, kad ne mogu da rade politički ili vojno, radili prosvetno, kulturno, privredno. Ovde je Lutrija krajem 19. veka ulagala u privredu u današnjoj Severnoj Makedoniji, odnosno tadašnjoj Vardarskoj Makedoniji. Dakle, to je jedno. Drugo, moramo davati lični primer. Ne može sve u životu da bude spin. Raspašća se to jednog dana. To je genijalno da postavite neku marginalnu osobu iz neke marginalne zajednice na najvišu funkciju u zemlji. To je genijalno, možete se braniti pred premijerima Luksemburga, Belgije, da im namigujete, da govorite kako može progoni novinar neko ko je postavio prvog gej premijera južno od Sedana, ali to nije relevantno za naš narod. Tako da, to je ono što ja zameram i mislim da bez obzira što nekada morate da popustite, nekada morate da stojite neprijatelju mnogo bliže nego prijatelju, nekada je strpljen spasen, meni stalno padne na pamet onaj govor inauguracioni, odnosno laureatski govor Ive Andrića, kada on primajući Nobelovu nagradu govori onu prelepu priču o Aski i Vuku, gde Aska na neki način svojom igrom Vuka navodi da odloži njeno, odnosno da je ubije i da je pojede, jel? Nešto slično i mi radimo. Međutim, mora to da bude mnogo časnije. U uslovima u kojima naši ljudi na Kosovu se masovno sele, u kojima žive sve teže i teže, u kojima idu na kiosk da podignu svoje plate i tako dalje, ne može da bude Kumić predsednika Republike snimljen u automobilu koji ne mogu zaradi za tri života s obzirom na svoje obrazovanje i na svoje znanje. Tako da mora tu malo neke pristojnosti. Mi smo, naravno, nijedna politika nije idealna, ali mnogo je to bilo čestitije i bolje pred Prvi svetski rat i zato je narod se i borio s onim elanom. I drugo, meni se čini da sad kad pogledamo tu našu politiku, ona je, koliko god mi danas bili verovatno u najboljem finansijskom i materijalnom položaju kao građani u proteklih 50 godina, ipak je sve to neutemeljeno. Dakle, tog ekonomskog tigra ne prati ni povećanje proizvodnje, ni povećanje realnih nadnica, ni unutrašnja neka movida koja bi preporodila našu privredu. Nema povećanja nataliteta, što je najveći problem, gde je mnogo uradio Vučić, ali očigledno u lošem pravcu. Odnosno, u pravcu koji ne donosi adekvatan uspeh. Ali, prosto, mi danas živimo u vreme kada vlast, ako će bude uspešna, ne smije prizna grešku. Ona mora ili da zna da promeni temu ili da nađe drugu krivicu. E, kad vodite takvu politiku, vi ne možete računati na bilo šta drugo, osim da dobijete 52% na izborima. Dakle, vi se borite da dobijete najviše vlasti koji treba da podelite sa najmanje ljudi. A kod nas je ugrožena država, nismo mi Češka. Pa da delimo probleme sa Francuskom i Engleskom i nadamo se da ćemo tako kako oni se izvuku i mi se izvuču. Mi imamo mnogo ozbiljnijih i mnogo težih problema. Pretprošla i prošla godina su nam pokazali da naši, ja ću reći otvoreno, neprijatelji u susedstvu, identitetski su vezani za nas i nikada neće prestati da nam budu krvni neprijatelji koji žele da naša nezavisnost bude ugašena i da naš narod bude asimilovan. A na šta mislite po tim, preoslovno?
Pa evo, pogledajte, recimo, odnos elita u Hrvatskoj, u Federaciji Bosne i Hercegovine, sada je u Crnoj Gori, su Srbi na vlasti, ali u delu, dakle, političke elite Crne Gore, na Kosovu, albanskom, odnosno ovoj albanskoj vlasti na Kosovu, neki kažu privremenoj, ja kažem ilegalnoj, neustavnoj, i u Severnoj Makedoniji. I vidjet ćete da mi ne živimo 25 ili 30 godina posle ratova. Evropska unija nikad ne bi bila stvorena da su prema Nemačkoj i Italiji, koje su mnogo manje se ponizile i mnogo manje ih se stvari odrekle nego mi, da su ih tako gledali, da su se tako prema njima ponašali. Dakle, to je kao priča o stabilokratiji. Izmenili ste uloge. Dakle, ni u Srbiji nije napadnuto do 300 Hrvata godišnje. Nego kad dođe do koškanja oko parkinga u Subotici, onda se nađe predsjednik državnog sabora, Jandroković, da kaže da je to politika Aleksandra Vučića, Srbije, Garašanina. Nije u Srbiji osuđen Hrvat zato što je pobio stoku svog komšije Srbina, zato što sprovodi dela, a u onom slučaju osuda je bila, sprovodi politiku Ilije Garašanina, a ovde zato što sprovodi politiku Ante Starčević. Dakle, to je činjenica. Isto je sa Federacijom Bosne i Hercegovine. U Republici Srpskoj su sve vratili Bošnjacima. Dva ili tri puta više se razmerno Bošnjaka vratilo u srpske krajeve nego Srba u Hrvatsko, muslimansko, odnosno Federaciju Bosne i Hercegovine. Šta je sa Crnom Gorom? Evo, Srbi su sada na vlasti. Jako lepo, nije glasala Crna Gora za ulazak u Savet Evrope. Ali da li je ta politika srpska koliko je bošnjačka, crnogorska, muslimanska, pošto tamo su odvojeni, albanska? Pa nije. Nije, zašto neki tamo crnogorci koji kažu da im je Evropa bliža od svega. Oni govore Evropa sad. Misle da oni mogu da definišu šta Srbi žele. Pa niste Srbi. Vi ste Crnogorci. Prihvatite to. To što ste uz pravoslavnu crkvu i što govorite srpski jezik, pa to je zašto niste toliko hrabri kao Đukanović da kažete šta mislite. Nego kad bi u Crnoj Gori ljudi tvrdili da su budale većinom, oni bi rekli ja sam budala. Kad bi promenili pol i oni bi menjali pol. Mislim, meni je drago što su oni sa Srbima napravili koaliciju, zahvaljujem se Sjedinjenim Američkim Državama što su to dozvolile, ali hajde da kažemo istinu, hajde da se ne lažemo. Slično i sa Kosovom. Dakle, šta je to takozvano Kosovo umnik, odnosno ta albanska vlada Kosovo, šta je to ona uradila, šta je ona to izvršila od dva briselska plana, Vašingtonskog plana, sporazuma Ohridskog, odnosno nemačko-francuskog plana? Prihvatila odluku svog ustavnog suda da vrati imovinu jednom manastiru. Pa hajde da vrati svu imovinu. Hajde, pošto su na komunističkoj autonomiji napravili ovo, a Srbima je to svuda, to pravo da se opredele svuda, zaprečeno i sprečeno, iako su Srbi bili narod konstitutivni, a Albanci su bili narodnost, odnosno manjina. Hajde da onda vrate imovinu. Evo, mi smo hrvatskim titularima vratili imovinu Srbije. Hrvatska nikad nama nije vratila. I? To što da primeti neki tamo Mark Attila Hoare ili Florian Biber? Pa neće, naravno. Zato što su u jednoj političkoj agendi. E sada mi treba budemo svesni u kojoj smo opasnosti. Uspeli smo da se održimo, spasili smo Republiku Srpsku. Uspeli smo u Crnoj Gori nemoguće. A to je da održimo srpstvo, da većina Srba glasa za srpske stranke, ne još uvek dovoljna većina po mom računu, ali većina. Uspeli smo da uđemo u vlast, iako to dobar deo vremena proteklih 30 godina Amerika nije htjela, Evropska unija nije htjela, to je veliki uspeh. E sada ostaje ta činjenica da smo mi do 2000 i kao država, do 2018. 19. godine nismo podržavali Srbe u Crnoj Gori. Zašto? Ostaje činjenica da mi na Kosovo i Metohiji ključna pitanja ne otvara. Dakle, zašto nije otvoreno pitanje imovine? Kao to nije standard pre statusa. Zašto nije otvoreno pitanje, dakle, Vučić je pregovarao 17. i 18. sa Tačijem i Haradinajem oko podela. Oni su to mogli lako da izvrši, jer bi sa tom podelom oni dobili neke albanske krajeve, a srpski bi se odrekli. A mi bismo neke etničke mešovite celine dali Albancima. Ali, na osnovu čega vam pregovara? Na osnovu te ideje da bi 1000 puta ponavljene na Pinku i na RTS ulazak srpskih tenkova u Mitrovicu njemu doneo izbore.
a pre 20 godina bi ga obesili za takvu podelu. Milošević nije smio ni da pomisli na to. Milošević da je zadržao vojsku Jugoslavije na Ibru, ne bi NATO nastavio se bori za to. Ne bi. Sigurno. Međutim, on nije hteo. Zašto? Pa zato što je ponovo promešao karte. Zato što je napravio uspeh veka. Isto je tako i isto razmišljenje kao i Vučić. A to je da se ja izbavim. Odnosno da se on izbavi. Dakle, ima rezoluciju 1244 koja je nejasna, nije oročena i ne zna se ko je sprovodi. I ima Kumanovski sporazum gde je u stvari predao Kosovo NATO-u. Bezuslovno. I mi danas dolazimo u poziciju da naša država traži od, to je bilo nedavno, od regionalnog komandanta KFOR-a, odnosno NATO-a, da pusti predviđeno kontingent naše vojske iz rezolucije 1244 da se vrati na Kosovo. I naravno, ovaj čovjek kaže, vrlo diplomatski, mnogo bolje nego što bi neki naš general to, ili ajde da kažem većina naših generala, pošto ima među našim generalima jako pametnog sveta, što bi prosječan naš general uradio. To je on rekao, pa ne osjeća se trenutno potreba, vidjet ćemo, razmislit ćemo, i stavio ih je na stranu. Slično je bilo kada je predsjednik Vučić u parlamentu obećao, kada su to od njega tražili predsjednici Narodne stranke i još neki opozicionari, da pošalje pismo Narodnoj Republici Kini, odnosno vodstvu Narodne Republike Kine i Ruske Federacije u vezi sa povratkom pregovora na Ujedinjene nacije. Nikad nije poslao. A obećao je. Zašto? S kim on tu ima dogovor? Kakav je to dogovor? Možda to ima veze sa onim početkom naše priče, Christopherom Hillom, a tim sve prisustvom Amerike i negde, ajde, ja sam krenuo, ovo pitanje je bilo, dakle, šta je na dnevnom meniju rasporedu ovde kod nas na srpskoj političkoj sceni, međutim, vi ste onako nadahnuto negde, pardon. Ne, vi ste nadahnuto spojili negde i šta se dešava i u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, na Kosovo i Metohiji i napravili tu neku zajedničku nit koja spaja sve te zemlje, njihov odnos prema nama. Sad, pošto smo se već primakli kraju prvog dela razgovora, ja bih volao da najavim reklame pa da nastavimo u nastavku emisije ovde gde smo stali. Poštovani gledalci, ostanite uz nas, kratki blok reklama pa nastavak emisije. Poštovani gledalci, ponovno smo u studiju, nastavim svoj razgovor sa Čedomirom Antićem, našim istoričarem, poznatim, uglednim i rado slušanim. Čedo, hajde da se naslovimo sada na ono čime ste vi završili svoje izlaganje u prvom delu i da ja bih volao da sad uvedem u priču refleksije izbora od 17. decembra i da se naslovimo na onaj obostrani zajednički zaključak o onom paradoksu otvorenom, da ga ne ponavljamo opet. Dakle, mene sada zanima da li vi kao neko ko je osvedočeni, ajmo reći, konzervativac, pripadnik te nacionalne misli, intelektualne u Srbiji, hvala, suverenista, kako god, vidite da ima šanse za nekim ponovnim, ne znam kojim, već ujedinjenjem ili ukrupnjavanjem te nacionalne opozicije u nekom doglednom vremenu? Nema jutra pre zore. Dakle, moraju stvari da sazru. Za mene kao vrlo mladog čoveka bilo frustrirajuće da u uslovima u kojima je potpuno jasno bilo 97. 8. godine da i Srpska radikalna stranka i Srpski pokret obnove paktiraju sa vlastima, oni dobiju na izborima 97. u kojima je dobar deo opozicije, pre svega tada jake stranke, Demokratske stranke i Demokratske stranke Srbije, bojkotuju izbore, oni dobiju 50, malo više od 50% poslanike. I mogli su teoretski da naprave vladu, naravno to s obzirom na snagu Miloševića i njegove duboke države ne bi dugo trajalo, ali takva je bila volja naroda. I Srpski pokret obnove je najviše glasova dobio u vreme kada je narod bojkotovao izbore i kada je bio pod velikom sumnjom. Zato što je prihvatio uslove od čoveka koji je godinu dana ranije pokrao izbor. I ne samo da ih je pokrao, nego ih je posle i falsifikovao, i to javno. Dakle, treba vremena da narod nešto prihvati, da shvati, opozicija nije mogla da dođe na vlast dok nije Vuk Drašković izašao iz aktivne politike. A on iz aktivne politike prvi put izašao te 2000. godine u vrlo dramatičnim okolnostima. Da li je to bila Miloševićeva greška, da li je greška bila usmeravati se na njega, jer je Milošević imao tu neku fiks ideju da su DS i DSS nemoćne salonske stranke, da je Srpski pokret obnove u stvari taj arhineprijatelj, to, kako je Mirjana Marković rekla, bradato čudovište koje svakih 30-40 godina ubije članove moje porodice. Dakle, da li je ta greška dovela do toga? Međutim, mislim da i sada imamo sličnu situaciju, zato što, evo, sami ste spomenuli,
u narodu, posebno u Beogradu, u velikim gradovima, preteže opoziciono raspoloženje. Ono je prisutno u Beogradu i na prošlim izborima. Međutim, jedna od posledica ovih izbora je ne samo Vučićeva pobeda, već i konačna pobeda Dragana Đilasa. Dakle, od jednog outsidera koji je pre 6 godina bio neko rešenje za Narodnu stranku i Pokret slobodnih građana, kao kandidat za gradonačelnika, on se postepeno, prvo uz neuspeh Saveza za Srbiju, postepeno se probio dotle da je potpuno eliminisao Vuka Jeremića, da je potpuno eliminisao svako vodstvo manjih građanskih stranaka i na kraju imao podršku očigledno Sjedinjenih Država, njihovih franšiza ovde, njihovih think tankova ovde, imaju podršku vlasti. Recimo, ja sam čuo da su zelene stranke koje pravio režim bile povučene na zahtev zelenih iz Nemačke. Dakle, ta vrsta podrške nju je imao Đilas. Očigledno je on vodi jednu politiku prema Vučiću koja je jako slična, i to je zanimljivo, politici Vučića prema Americi. Dakle, javno to je proklinjanje, lelekanje... Verbalna pirotehnika. Pirotehnika verbalna. Tajno, to je jedan onako prisan odnos gde, pa sećate se Vučića pre nekoliko godina, koji poziva ambasadore Kvinte da ih pita da li je bio previše oštar prema Ediju Rami. I onda oni tako gledaju, ona mora, ambasadorka Francuske, pa pojma nema, ona klima glavu. Onako. Gleda, koga bi mene sad na glavu bacili u recimo, Kambođu, da tamo posredujem, između dve opozicijne stranke. Znači, prilike takav je odnos. Mislim, bez uvrede, ali... Jasno. Mislim, posle koliko godina njihovog mešanja, stvarno je to tragedija. Ono što su ovi izbori pokazali, to je prvo da, kad je reč o rezultatima, skinute su rukavice. Zapad je mnogo uložio Vučića, nema sprovođenja demokratskog ovog što su nam nametnuli. I tu je Zoran Čeljaković, moram da ga pomenem kao u većini emisije u kojima nastupam proteklih godina ili dve dana, potpuno u pravu. Proevropska opozicija nema šta da se bune. Lider Evropljana ovde je Vučić. To je Majdan. Oni kad bi došli na vlast, kad bi doveli te razne Gruhonjiće, Đilase, Natane Albaharije, Filipe Eduse, to bi bio ustanak. Ja ne sumnjam da bi ga oni uz pomoć NATO ugušili. Prema tome, ako njima prolivanje krvi naroda ne predstavlja ništa, pa treba da znaju da tu uvek ginu jedni i drugi. Dakle, ovo sa Vučićem je najbolje rešenje. Ta Vučićeva nedemokratičnost, pa nije to ništa gore nego što je u zapadnoevropskim zemljama. Pa šta je danas u Francuskoj i Britaniji? To su bile nekad demokratske države, više nisu. Kažu, u Ruskoj federaciji progone opoziciju, a u Americi ne progone. Pa šta su Snowden, Assange? Šta je čovek koji sad robija 50 godina zašto nije hteo da kaže da je izdajnik Amerike pa da se nagodi sa tužilaštvom? Šta su one? Šta, strani špijuni? Počnemo da prihvatimo taj diskurs. Koliko novca treba Amerika da vam plati da prihvatite takav diskurs? Tu u Americi više niko ne veruje u to. Osim onog ko optužuje te ljude. Prema tome, ja vidim tu da ta Srbija protiv nasilja, bez obzira što verujem, da velika većina njenih birača i apsolutna većina njenih funkcionera u unutrašnjosti, među kojima su moji bliski rođaci, ima iste stavove kao ja. Ali ovo vodstvo, posebno ova Zeleno-levi front, ove Veselinović, Stojkovićka, ne i Čuta, za koga verujem da je rodoljub, njima čitava razlika sa Vučićem je lična. To je ono pitanje zašto ona ne je. Što ovi njegovi krezubi, nepristojni, kumovi, zašto ne ovi uglađeni, fini, moji prijatelji? A inače, tu sadržinski ništa se ne razlikuje. Kako mislite da vodite takvu politiku ako niste populista? Znači, samo populista može voditi ovakvu politiku. Inače, ako vi nastupite sa te ideološke pozicije, tipa vi Srbi ste narod koji je kriv za 6 genocida nad muslimanima, 4 nad Albancima, genetski ste, odnosno kulturno ste defektni, pošto više ne smemo kažemo genetski, ali, pa zbog toga ćemo mi da vam vladamo, kako vam mi kažemo, ako treba promenit ćemo ime zemlje, zastavu zemlje, kao što neki rade na tim itinzima. Pa donose neku izmišljenu zastavu. I ćemo da se klanjamo onom zločincu Jašariju, koji je ubio policajice srpske i zasede, pa onda se krije za svoje dece i kome podižu spomenik u svim albanskim zemljama.
To ne može, ako ne date svim građanima po 10.000 evra svake godine raznih davanja, to ne može bez krvi. Prema tome, moj savjet je da pričekaju, pa doći jednog dana i njihovi 5 minuta kad propadne Vučić. Ali, sa druge strane, da dodam i to, nacionalna opozicija je očigledno prvo samonikla, nema podršku. Vrlo je zanimljivo da oni koji optužuju nacionalnu opoziciju da je proruska, ne primećuju da Rusija ništa ne da. Savjet ne da. I tako nije samo sad, tako je od 90. godine. Dobar deo tih stranaka generisao režim, to vidimo sad po zavetnicima. To je bilo jasno po delovanju zavetnika sve vreme. Dakle, mi smo doživjeli da nama dve izabranice Vučićeve raspravljaju o rodnoj ravnopravnosti. A nijedno od njih nije član Vučićeve stranke. Zato nije genijalno. To nije stvarno svaku pohvalu. Pa ja, Vučića, pamtim kad je bio opozicionar, on je zaista neopravdano podcenjeni zli genije naše politike. Žao mi je što to moram da kažem. Ja se protiv zla ceo život borim, uvijek sam citirao Edmunda Berka u onom motivu za bavljanje politikom, kada je on istakao svoju kandidaturu u Bristolu u 1785. pa kaže da dam svoj doprinos, bori protiv zla i pobedi dobra. Ali zbog sve ne reći o geniju. E sad, da li zaista neko misli da može da ga pobedi tom mrzovoljnom Đilasovom politikom, gde on prvo se ne pojavljuje dobar deo vremena u javnosti, ne investira ništa u tu politiku. Zašto ste vi imali ovde izborno veća, a opozicija nije imala? Zašto, kad su pre toga imali u vreme Ponoševe kandidature izbornu noć, zašto nisu imali relevantno istraživanje javnog mnjenja, izlazne statistike? Zašto je to propušteno? Postoje istinski patriotske stranke, ali problem u tome što one isto vide da snažno delovanje sada protiv režima vodi u sukob. A sukob vodi u to da oni kao ipak slabiji i bez strane podrške stradaju. Tako da tu postoji mnogo kalkulacije. Ono što, i time ću zaključiti, moram da kažem, ako neko misli da na sledećim izborima, bilo da oni budu u Beogradu ili u još 110 opština ili u cijeloj Srbiji, da može da obori Vučića na priču o Evropi, na priču o Kosovu ili na priču o korupciji, on greši. On mora da bude oboren tako što će cijela opozicija se objedini oko onog gde imaju jedinstvo, a to je demokratija. To je, opet, u određenoj meri i korupcija, i Kosovo, i šta god hoćeš drugo. Ali mora opozicija da bude inkluzivna. Njena ekskluzivnost je dovela do toga da, kako je predvidela američka ambasada, bude 65 poslanika opozicije. Oni su, čak ja sam dobio taj spisak, ko će sve biti u parlamentu. Čak su oni u Srbiji protiv nasilja znali koliko će imati procenta. Pa su to oni izračunali. Oni koji nisu sposobni da naprave izborni štab, izbornu noć i javno da se na neki način nadmeću sa vlastima. Ne, nego im je to uradio NDI ili IRI, već ko je to radio. I onda su im rekli, uradit ćete tako, tako i tako, Vučić nije smio da se meša. A s druge strane, Vučić je uveren da građanska opozicija ne može da govori i ne može. Ona ima svoje ograničenja, svuda pa i kod nas. Nemamo mi tu vrstu frustracije koju imaju Jermeni pa da dovedemo jednu svoju verziju Pašinjana, to je neki tako malo uspešniji Srđan Milivojević, pa da sve rasproda u zemlji, da zemlju dovede pred bankrot i pred okupaciju azerbejdžansku. Nemamo tu vrstu frustracije da izaberemo opet kreaturu tog i takvog premijera koji ode na sahranu britanske kraljice pa pravi selfie pred kovčegom. I cijelom svet smeje dok njegov narod gaze u Karabahu. Ali narodi imaju usponije padove, pa može i to da nam se dogodi. Ako se nastave o produkciji ovakvih genija kao što su i Đilas i Vučić, jer ja njih vidim kao ona dva soka što služe naš siromašni svet, služi na slavama, oće žuti ili crni. To je isto, ali... Dve strane iste medalje da budemo konkretni. Da, ajde da vas pitam, da vas vratim samo na ovo što ste pre par minuta rekli. Dakle, kažete da i ova, navodno samonikla nacionalna opozicija vidi da je situacija danas takva da ne treba ono, ići grlom u jagode, što se kaže, u otvoreni sukob sa vlašću. I sad želim da vas pitam da budemo, eto, konkretni, pošto sve vreme otvoreno govorite bez pardona, primetit ću, da li tu mislite, recimo, na neke opcije poput sada Narodne stranke, poput Dosta je bilo suverenista Saša Radulovića, Dveri, zato što vidimo da se oni negdje ukrupnjavaju i jedinjuju u susret ovim lokalnim izborima. Prosto želim da se naslonimo na ovo prvo pitanje, dakle, gde ste odgovorili da je potrebno vreme da sazru te opcije, pa da vidimo, eto, da li su to neke te ostaci, neke mainstream opozicije nacionalne koje ima neku šansu da se ukrupni. Mislim da će građani kazniti one koji sada izlaze na izbore da bi dobili novac koji je predviđen, a koji ne mora se vratiti ko dobije ti za 1%. Dakle, time sam sve rekao.
Mislim da svako ima jedan broj pokušaja. I da posle kad potroši taj broj pokušaja treba da da nekom drugom. Dobra tranzicija bi bila kada bi te velike stranke polako pokušale da naprave jednu koaliciju koja bi prerasla u nešto više od toga. I da tu pokušaju da uključe i da ih ozbiljno saslušaju. I ljude koji nisu u strankama. Dakle, i Dveri svojevremeno i kasnije ovaj pokušaj objedinjavanja koji se dogodio pred izbore u decembru, nisu dali dovoljno podrške ljudima koji su vanstranački, od Mila Lompara i Kostića Voškog do Miloša Kovića, a trebalo je. Ja ne vidim rešenje u koaliciji Dosta je bilo i Narodne stranke. Dakle, ja poznajem ljude koji vode te dve stranke i privatno sam u jako dobrim odnosima sa njima, ne bih želao da bilo koga uvredim, međutim, prosto kad je suva drenovina, nema ceđenja dalje. Ja prosto njima želim sve najbolje, ali niko više ne veruje u te stvari. Dakle, pošli ste u koaliciju, pa nije uspelo, bivšeg predsjednika ste sveli na 1,2%, ispalo je da posle tog šetanja od Vučićeve vlade, pa preko reformizma, pa suverenizma, na kraju kažete, pa sa Tadićem smo mogli najbolje da branimo naše interese, šta što se ranije nismo upoznali i tako dalje. Dakle, ima ljudi koji to pamti, u krajnjoj liniji, u jednom trenutku vam se učini u politici, kad ste na vrhuncu, da svaka vaša reč pomera planine. A onda kasnije vam se opet čini, kad počne da padate, da milijardu tona eksploziva koju biste vi postavili negde, ne bi jedno zrno prašine podiglo. E, kad to osetite, ne milijardu tona, nego bilo koja količina, najmanja, da nema nikakvu reakciju, da nema, onda čovjek prosto treba da napusti to. I svako može da da doprinos, evo, ja dajem doprinos, vi dajete doprinos nekom cilju. Bilo bi lepo biti na vrhu, odlučivati, imati odgovornost, ući u istorijske knjige, stati na postamentu jednog dana spomenika izlivenu u bronzu, ali to nije cilj. Kao što u politici, ja ne branim nikom, posebno ko može da to zakonski odbrani, da se obogati. Ali ako je to jedini cilj, ako vi možete kao oni funkcioneri u Singapuru da napravite veliki posao za Singapur, onda će sama država da vam kaže uzmi 6%, pa budi milioner. Ali ovako, da vi pravite tu korupciju baobaba gde samo vama valja, a sve drugo se polako suši, i onda da se vlasi ne dosete u prvih 3-4 mandata delite sa narodom, pa ste posle i vam i taj narod kriv. Kao što je bio kriv i sa Brozovim bankrotom, gde prethodno su neki ljudi kredite od kojih su podigli kuće, plaćali tako što kupe za taj novac bi mogli kupe boks cigara kojim su otplatili kredit. Znate, to je smišljeno uređeno. Neko je tako dobio kuću, neko je dobio 100 maraka, a neko je postao milioner. I onda mu se deca vratila ovde kao tajkuni, multimilioneri, privrednici i tako dalje. Znači, moramo i o tome da razmišljamo. Ne može da se prosto kolje bik od pola tone zbog jedne krmenadle. Ali jedan deo naroda svuda u svetu, pa i ovde. Ovde možda i više, jer smo mi narod koji je mnogo propatio i mi smo, jedinstven slučaj kod nas, bogati ljudi imaju psihologiju sirotinje. Oni bi ušli u sve te, verovatno većina njih, u sve te socijalne programe kad bi mogli, gde je običan građan, jer su kao mladi bili siromašni, znate, pa onda, ali ti imaju pravo. Tako da, ovde treba biti još oprezniji u odnosu na to, to hoću da kažem. Želim da vas pitam, da zaključimo tu temu te nacionalne opozicije, za vaš komentar kratak, pošto ušli smo, nažalost, splet okolnosti neće dozvoliti da emisiju dotaramo do sat vremena, pa bih zato da budemo koncizni na kraju, da mi prokomentariše, to je bila i želja nekoliko naših članova tog foruma Viber zajednice, gde mi omogućavamo ljudima pristup da prosto na neki način participiraju ovim emisijama koje stvaramo. To je vrlo originalna ideja. Vi ste bili ljubazni mi pošetiti kako to izgleda. Da, hvala vam na tome. Zaista ja se i trudim da s tim ljudima svakodnevno držam komunikaciju. I evo, s tim u vezi, dakle, zanima te korisnike, članove, šta vi mislite, kakav je vaš osvrt na fenomen pokreta Mi glas iz naroda? Da zaokružimo tu priču o suverenističkoj opoziciji, antiglobalističkoj. Jasno, najkraćem. Taj fenomen pokazuje da postoji velika perspektiva za desnicu. Vrlo je zanimljiv način na koji su se oni objedinili. To su veliko većina, bar one koje ja poznajem, čestiti ljudi.
Nažalost, taj projekat nije uspeo za sada, oni su se podelili, pokazalo se da ne može da se nešto vodi kolektivnim rukovodstvom, da ne može to neko starešinstvo, kao što je bilo u Dverima. Ta njihova svađa je tužna i ružna, dakle oni su se podelili na tri dela. Evo, upravo sam jutros pročitao da je ovaj centralni deo koji vodi profesor Nestorović ima novo ime, mi Snaga naroda, dakle to je kao ono Forza Italija, Snaga Srbije. Bojim se da tu u mnogo čemu imamo mačku u džaku, ne samo zato što je to neprofilisan pokret bio, gde mi treba da pratimo što su ljudi govorili u medijima, pa da onda imamo program, već i zato što nije jasno kakav je njihov stav. Ako je Srbija u tolikoj opasnosti, nemoguće je da je ona u opasnosti od opozicije, od tog Majdana, ali da je Majdan ovde na vlasti, ja bih to rekao. Drugo, ja razumem da oni moraju da se profilišu i morali su izdržati na izbore, ali sada ne vidim perspektivu bez prvo stvaranja velike ujedinjene desne opozicije, a onda posle toga stvaranja jedne velike liste koja bi oborila režim. Tako da s te strane sam vrlo skeptičan, bez obzira što demokratija danas nije isto što i pre 20 godina, a da ne govorimo 50. Mi smo Srbi populistički narod, kolektivistički narod, ali smo i demokratski. I moramo da gajimo tu demokratiju. Tako da, eto, visoko cenim posebno gospodina Ljepojevića, ali, nažalost, to je ispalo prilično tužno, posebno kad su se podelili. Samo da vas pitam, da li mislite, pošto ste rekli da bi prvo najpre trebala ta desna opozicija se ujedini u jednu veliku kolonu, da li mislite da bi to trebalo da bude upravo po modelu Srbije protiv nasilja, da se prenebregnu sve te sujete i stave po strani, kako bi za početak se preskočila ta prva stepenica koju nikako da preskoče, dakle da... Bez svake sumnje. Što znači da recimo iz onog prvog dela priče, kad smo spominjali Dosta je bilo, Narodnu stranku, Dveri, da bi svi oni trebao recimo sa ovim ograncima mi... Bez svake sumnje, bilo bi dobro da neki od njih razmisle zaista da polako napuste politiku, su dugo već u tome. Slično se nešto dešava i u Srbiji protiv nasilja, sa tim što ja verujem da Srbija protiv nasilja ima nekoliko tih osigurača ograničenja koje su stavili stranci, pa Vučić, a ključno je Đilas. Dakle, Dragan Đilas je Vuk Drašković 21. veka i to, ja sam uveren u to. Posebno me uverilo ovo tužakanje Cvjetina Milivojevića od njegove strane. Nema potrebe da branim Milivojevića, ali prosto to je stvarno za mene. Mislim, njega... Mislim, gospodin Milivojević, ja se svaki put osvrnem na to. Eto, njega vuku po blatu u režimskim medijima, ono trči kad ga Vučić pozove s njim da se vidi. I ne znam da li ga je tužio. Možda ga je tužio, ja to ne znam. Tuži Vučićevića i tuži Cvjetina Milivojevića. Da, jeste, tužio. Pa šta će, dobije nešto ako tuži mene? To su besmislene stvari, to je po mom uverenju nerazumno ponašanje ako vi zastupate tu politiku koju navodno zastupa Đilas. Ako on ima neku drugu politiku, skrivenu, onda je možda to najrazumnije ponašanje. Ali ako je ovo što govori, tako ponašanje je nerazumno. Da, mislim da treba da se objedine, mislim da treba da ima jedan cilj. Taj cilj ne može bude samo Kosovo, jer mi nemamo mnogo manevarskog prostora, ni Vučić nema mnogo. Znači, sa strankom koja ima preko 50% podrške građana, ni on nema mnogo manevarskog prostora, sa dubokom državom koji je uz njega, strancima koji ga podržavaju, a kamoli mi. Ali tu ima nekoliko mogućnosti i drugo, retko ko je imao podršku Matije Bečkovića, Mila Lompara, pa onda sve dalje do nekih mlađih univerzitetskih profesora. Dakle, trebali su to da iskoriste. Ne mogu stalno na ljude koji nisu strankama da gledaju kao na neke političke idiote, ne mislim ništa loše onako u antičnom smislu. Dakle, ljude koji su eto nesposobni da budu političari, pa onda oni tako dođu pa privuku neki glas njima i da ih na taj način ne poštuju. Dakle, Matija Bečković je sa tih pregovora, koliko sam ja pročitao u onim izveštima, nisam prisustvovao, otišao uveren da su se dogovorili. I onda su Miloš Ivanović i... E, verujte da je to bio dupli pas? Između Miloša Ivanovića i supruga... Ja moram da kažem, ja sam čitao samo ono što je Miloš Ković napisao. Mislim da je to jako pošteno napisano. On je lično prijatelj sa Milošem Ivanovićem. Ali prošlo je dosta neopaženo, složite se. Jeste, zašto oni koji bi trebalo da tu se naljute, oni su se povukli. Drugo, ja ne mogu da shvatim da naše vođe političke nisu spremne na žrtvu. Recimo, ta Srbija protiv nasilja. Hapse im te njihove studente. Izdvajaju ih iz mase. Šalju ih u pritvore. I da vodstvo ne dođe pre taj zatvor, pa izazove da i njih uhapsi. Govore da su Srbi protiv nasilja, puste da snimaju neke tako ljude koji ne vrem da pripadaju njima, koji razbijaju prozore sa nekim motkama. Moguće da ne možete 50 redara da imate. To je za mene nezamislivo. Slično je i sa opozicijom. Dakle, ako je ceo cilj opozicije da formira Milicu Đurić-Stamenkovski kao političarku, onda stvarno
Mislim, to je ipak jedna osoba samo, nije to Kosovski zavet, pa sada mi svi smo posvećeni tom. I evo, pošto smo u samom kraju, jedno pitanje za kraj koje sam sačuvao, potpuno kao digresija neka bi trebalo da bude kad bismo nastavili razgovor, ali pošto to neće biti slučaj, ovdje ćemo se zaustaviti. Na tom pitanju, dakle, od jedne naše verne, da kažem, članice Ljiljane, sledeće pitanje je vrlo, vrlo zanimljivo. Dakle, pita vas šta mislite, da li su se popravili uslovi za invalide u našoj zemlji? Ona govori o društvenim podršci, zakonima, podizanju sveopšte svesti i o našem narodu o tome da su i oni koji nisu kao većina nas, naši sugrađani, komšije, dece, unuci koji ne zaslužuju posmeh i ruganje. Zahvaljujem se na tom pitanju. Mislim da je mnogo učinjeno, ali nije to zbog ove ili one vlasti. Globalno su se stvari promenile. Dakle, ako pogledate recimo jezik, zakon u Francuskoj, vi ćete vidjeti da za 50 godina se skočilo od Napoleonovog vremena, kada su ti ljudi bukvalno bili označavani kao ljudi obmaltene bogalji koji su, ne znam, imali nesreću, Božju kaznu i tako dalje. Do ovog vremena je li osoba s posebnim potrebama. Mnogo je učinjeno, posebno je Beograd tu, da kažem, prednjači u prošloj vlasti u ovoj, čim smo izašli iz sankcija. Ja imam tu nesreću da imam dvoje dece koji imaju posebne potrebe i moram da kažem da sam ja zadovoljan kako naša država radi. Naravno, uvijek može to i bolje, ali ono što mislim da je loše, to je što nije cijela Srbija ista. Dakle, unutrašnjost Srbije, gradovi izvan Beograda, Novog Sada, možda Niša, imaju mnogo manje mogućnosti. Sa druge strane, tu sad se ide u jednu drugu krajnost, kao profesor univerziteta, ja sam zadovoljan što mi danas imamo, recimo, studente koji su u kolicima. To u vreme kad sam ja bio student, pre 30 godina, nije bio. Fakultet je pravljen tako da neko ko ne može da ustrči u stepenice, ne može da studira. Ili ne može da bude profesor. Međutim, tu liftovi su nekad radili, nekad nisu, dakle, to je bilo nemoguće. Međutim, čini mi se sada da preovlađuje, što je logično, to je sad jedna druga krajnost, to uverenje da svako može sve. I recimo, moj sin koji ima vrlo težak autizam i koji je naravno sve bolji i bolji, koji je jedan divan, sada već momak je, ali ima 17 godina, on je u osnovnoj školi formalno učio engleski i nemački. A većina učenika u njegovom odeljenju nije znala da govori. Tako to je neobično, išao u specijalnu školu. To je neobično, ali to je ta levica, jel, marksistička, koja je trijumfovala u kulturnom ratu 60. godina u Americi i u Evropi, koja veruje da prosto sve možemo, samo ako hoćemo. E pa, bilo bi lepo da je tako, nažalost nije. I tu postoje opasnost, ne da se optereti društvo, ne može čovjek koji je zdrav i koji je razuman i koji je dobar, ne može ga opteretiti solidarno sa drugima. I ako to ne želite, sklonite se, ali ne smetate tom. Ne ugrožava. To što ta deca studiraju, čak i ako ne mogu da studiraju, nikoga ne ugrožava. Te njihove ocjene nisu konkurencija drugima. To je rehabilitaciono za njih. Nisu oni tu da sad... I čak njihov posao nije konkurencija nekome drugom. Međutim, vrlo često je to mučenje te dece. I imamo i roditelje koji tako oduzmu toj deci detinjstvo, oduzmu im život. Znači, moramo ipak da, to je jako teško, treba se tu izbalansirati. Moramo da nađemo jednu sredinu, ali zlatu sredinu, pozitivnu sredinu. Da budemo svesni šta možemo da promenimo, šta ne možemo, da probamo to što ne možemo u što većoj meri da učaurimo, da kapsuliramo, da nađemo možda u perspektivi možda nešto što nismo mogli da promenimo, možda ćemo moći da promenimo. Ali, naravno, teško je tu biti objektivan. Ono što je važno, to je više nema te vrste odnose. Ja sećam da čak i stariji student, kad dođe studenti koji su svi imaju 19 godina, 20, se smeju toj osobi. Što je loše. Ja dok sam studirao u Britaniji, imao sam jednog kolegu koji je bio vrlo uspešan poslovni čovjek koji je dolazio svojim vrlo luksuznim automobilom i slušao master iz istorije. To ga je zanimalo. Imao sam jednog kolegu koji ima 70 godina, koji ima unuke, koji ima umrla žena i koji ide poče 10 mastera da brani. I on je onako, nekim studentima je smetao, zašto to je kao da imate deku nekog na... Pa on ismeva neke studente, pita ih nešto, tako on se zabavlja, čovjek sam je. Njegova deca su otišla u druge gradove, unuci ga posećuju i deca o praznicima. Ali to je prosto pravo, da date pravo ljudima da ako ostvari neke uslove, da učestvuju u nečem.
Gospodine Antiću, mnogo vam hvala na izvinom vremenu. Nažalost, kao što rekoh, usled ovog spleta okolnosti nismo u mogućnosti produžimo ovaj razgovor, ali bit će prilike, nadam se da ćete se ponovo odazvati, ne samo mom, već i svim pozivima naše produkcije, uvek ste rado. Kako da vam se odazovem, pa vi ste danas bastion naše slobode. Mi smo u Remi Lošić imali 23 ovakva medija po Srbiji, danas imamo 2 ili 3. Mnogo vam hvala na tim biranim rečima i eto, izražavam nadu da ćemo se ponovo videti i pričati. Poštovani gledalci, gledali ste novo izdanje emisije Bez pardona u kom je moj sagovornik bio istoričar Čedomir Antić. Hvala na pažnji i prijatno večer.